I ono što ćemo uraditi kada ulica bude završena, to je da imamo najavu da će doći direktor uprave za kapitalno ulaganja autonomne pokrajine Vojvodine, koji je sufinansirao to sa 50 miliona dinara da obiđe i da se uveri da su radovi izvršeni i u ulici Miloša Crnjanskog i u ulici Sremskoj.